Potrei lui. Facciamo da Igre. Rank 4 RP. Tyvi. Jau, od 100. Ja sam treći. Dobro. Da vidimo gdje ćemo da letimo. Letit ćemo ovdje. A zimit ćemo. Vidit ćemo. Živre. Dobro, igramo ovako. Sa Senkom. Sentisom. Što ja nisam navijek, igram sa Senkom, jer me buni ponaročito kad, kad uđem u kuću ovdje. Sad ćemo. Probat ćemo igramo onako, kako se već kaže. Gdje je ovo? Što će ovo ima? Tu! Beži tamo! Beži i uvijete! Beži u mene, što je ovo? Ne znaš koliko sam opasan. Ne znaš koliko sam zelo, a koliko sam opasan neću ni da spominu. Sad ćemo da vidimo. Moći igrati ovo. Evo ga rančić. Sve to lepo, nego kao i po običaju internet nam baš i nije najbolji. Ljudi, pa nije loš ovako sa Senkom, sam ne znam, nekako sam i pezanu vezicu. Šta je ovo? Pa bolje ti mi ovo. Ovdje ovdje. Uzija. Eda, pa. To sam obećao. Obećao si. Ajde, skači gore. Dobro, to vam baš nije potrebno. Što, ajde. Ajde bre, evo vrata ne mogu. Ajde. Mi treba. Dobro, ovo možda najdem na neki snipe. Municija. Kao i po običaju, nikad dosta. Nikad dosta. Ano, baš nikad dosta. Što? Idemo? Čekaj, jesam bio ovdje? Ja nisam.
تو بي يا نيس مو ما وكيتسو سيزم بوليس اوب فيرست كيت تو تو Bilo bi super da nađemo neki skopić. Ljudi moji... Ljudi, vidite šta sam našao, jebote. Divim se. Divim se. Svaka miča. Ali ja bih ostao na ovom Uzio. A ne znam. Iz tog razloga što je stabilan. Ne skače puno kad se puca. Razumete? Razumijete li? Vi to ili ne razumijete? Čekaj u redu. Uzi. Uzi što te lupi po... Kuzi. Što? Idemo ovdje. Ovdje također nemamo ništa. Ništa. Siđimo niz brdo polako. Kliza. Bilo bi super kad bi našao neku trojku za početak. Za početak. Gdje smo? Tu, zonu tu. Tu. Zona je tu jedino, mi nismo tu. Tu smo mi. Opa, vidimo što imamo ovdje. Eto, već, to je već malo. Eto sad da nađemo redot za ovaj naš municija za snipe i ne treba vam nešto pretjerano. Mislim da je dovoljno ovoliko 90, to je nešto onako, solidno. I nećete potrošiti nikako. To neće se potrošiti, sigurno. To neće se utrošiti. Te taj red otkada nam treba. Nikog mi nismo našli za streljanje. I dobro je da ne najdemo na nekog tako zajebanog na to streljanje. Jer bi moglo da nas i ne bude. E, to je poenta priče. Može da nas nema. Opa. Dole. Da vidimo da je neko. Pokušava da ga pokupi. Mislim da... Niko neće. Ili ne smo. Pa, realno čak nije ne smo. I neću.
Image. Eu znao sam da sam te vidio. A taj mi nekako deluje kao zajeban lik. Pustio sam priliku, a mislim da ne bi trebalo da pratim. Jel se dečko dobro uputio i njega ne bi trebalo dirati. Prosto volio da znam gdje je on mjesto. Jel ti išao je? Ja se nadam daleko. I spokojno. Da, vidite, imam zimski ovaj skin. A što se tiče snajpa. Će zona da se malo skupi. O, kako bi bilo super da dođem. Do prvog mjestašca. Moguće da ima nekog. Da. Ja se od ovdje ne bi klonio.
duruş. Naruči to sa šetnjom. Šta imam? Opa, ima je minić. Dobro, nije loše. Nije loše. Op, to nam treba. A, čak i ove bombice nam trebaju nama. Op, evo još jedno, i to ćemo da uzmemo. Zauzić. Šta imamo ovdje? Nemamo ništa. Posebno ništa. Šta će reći zona. Dobro, mi nismo tako daleko. Nismo baš nešto ni puno blizu. Aha. Možda radi snajp. Samo nam treba neko na vidiku. I da rešimo to bolno pitanje. A mi to nemamo. A vidimo da ćemo sad imati. Idemo tu luda. Što se opreznije krećemo, to je bolje. A i najpametnije da... Probamo nekako da se sidrimo. Moguće da svi sad lete od tamo, kada vamo. Zona je krenula. Lako da krenem ja. Super, da imam. Optički 6. Sad ne znam. Da li imamo tamo like ili nije? Mislim da nije.
Potrebu za žurbom. Muhammed ovaj snajperište je zajeban. Stalno dečko ubije nekog. Stalno neko preši. Te escuche. Super da se ja štekam kao primjer ovdje. Još 4 nas je. Ono i nije tako daleko.
я читала, мне так страшно. Поръв тона, що може да ме гадя снайп, пример. А я само да ставя за дървета. Диза нико не може да нам дойде. Мога да ме скаже буквално отатле. Буквално отатле. Zona se kreće. Oni bi trebali da izađu sad negdje već polako. Žena je mrtva tamo kod drveta. Če ja da preživim. Opet da se kreću. Не фарай само да изиде. Преостанам зона. А я морам крена подолга. Da probijem nešto za pobiti i polako da krenem, da me ubiju i ću ja nekog da rešim. Što se tiče zone, ja sam tu.
Za malo, to je to ljudi, što se tiče ovog snimka, pozdrav. Samo da vidite da sam uradio ništa, mislim da je to, to je to.